Dobrodošli na kanal Glas javnosti, a ovo je emisija Glas života. Sa mnom danas o životu, o smehu, o izazovima, pa i nekim padovima pričam sa Suzanom Matić. Dobrodošla. Zdravo. I mislim da svaka osoba pred kojom je velika karijera ima i velike izazove. I velike ispite za karakter, za čvrstinu, za mentalni sklop. I kad to prođe, onda je prošlo i onda ide dalje, onda ide do zvezda. Da. Nasmijala si se kad sam ti najavila i tvoj karakterističan osmeh. Koliko je teško u nekim situacijama kada ti baš nije do osmeha da izađeš napolje, da se ponovo nasmeješ i da kažeš životu da? Pa, znaš šta, malo je bilo takvih situacija. Malo je bilo takvih situacija i ja u stvari život ne shvatam suviše ozbiljno. Šta to znači? Pogotovo mislim, pa znaš što se mi bavimo estradnim poslom. Da. I ti ne možeš da zadovoljiš sve ljude, sve gledaoce, sve fanove, nekome se sviđa ovo, nekome se sviđa ovo. Pogotovo sada sa ovim društvenim mrežama, oni imaju, ljudi imaju anonimno upliv u sve ono što ti pokažeš. Da, da, da. I imaju razne komentare na to tipa kako su ti izrasli nokti, idi popravi nokte, ugojila si se, smršala si, divna si, odvratna si, babetino, babuskero. Mislim, ne mogu da ti opišem čega tu sve ima. I kako ti to da shvatiš ozbiljno? Da. Da, kad bi shvatila ozbiljno, onda bi bio problem. Da, postoji jedna od dugme na koje klikneš i kažeš ajde zdravo, onima koji su pristojni, odgovoriš, otpozdraviš. Na ulici uglavnom su ljudi veoma prijatni, gde god da odem. I u ex republike još uvek me pamte, moj lik i delo. Loto devojka. Da, i znaš šta, i to mi prija, to mi laska. Znaš, tolike godine rada, tolike godine popularnosti, pa eto nešto je ostalo iza toga. Da, da. Kad kažem asocijacije razne, onda koliko je bilo, zapravo koliko ti je bilo teško da se opredeliš i da kažeš koje je tvoje pravo zanimanje? Ja se još uvek nisam opredelila. Eto. Ja se još uvek nisam opredelila, ima nešto u meni, neka radoznalost koja me tera da nešto, uvek nešto novo probam. Što kažu u Englezi, curiosity killed the cat. Radoznalost možda te košta glave, ali uvek taj neki izazov koji je preda mnom mi daje inspiraciju i volju i motivaciju. Tako je bilo svih ovih 49 godina. Nisam mogla da odolim i kada sam bila najavljivačica, kada sam bila pevačica, kada sam bila glumica, kada sam bila pisac, šta sam još, ja sam svašta radila u svom životu. Da. Kada sam radila show programe, jutarnji program, nedeljno popodne, Suzanin izbor koji smo počeli od mrvice jedne pa je narastao u jedan lep format i sad smo se oprostili od njega posle 8 godina, prosto došlo je takvo vreme. Sve ima svoj kraj i početak. Teško je kad zatvoriš jednu emisiju. Pa nije. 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 Znaš šta, ja sam recimo pred penzijom, ja sam predala za penziju. Neko bi sad rekao teško je eto otići, oprostiti se od svoje karijere. Pa jednog dana moraš da se oprostiš. I hvala Bogu da sam zdrava i da u ovim godinama izgledam pristojno, pa mogu da se oprostim od svoje karijere i da započnem možda neku drugu. Nikad se ne zna. Da, da. Kada kažemo glas života, šta bi bila tvoja prva asocijacija? Sem života. Glas razuma. To bi bila moja asocijacija. Glas deteta. I ništa više. Taj glas razuma je li bio uvijek tu? Pa što se mene tiče, mislim da jeste. Mislim da jeste. Ali mislim da mnogima, ne samo kod nas, uopšte planetarno, glas razuma fali. Jer smo razapeti između medija, društvenih mreža, uticaja raznih, kako se to zove. Ja prosto
kad pročitam šta sve ima na društvenim mrežama, pogotovo što se politike tiče, pa ja ne bih znala šta da mislim. Da, da. Toliko je zbunjujuće. Tako da, u stvari, treba više uključiti mozak, znači taj glas razuma, i osloboditi se te ostrašćenosti koja je ovladala, instinkta koji je ovladao nama. Prosto čoveku je dat razum i mozak da bi razmišljao, a ne samo da se povede za masu. Kada govorimo o uspehu, koliko si bila svesna svog uspeha, koliko si danas svesna i dakle, da li je taj uspeh, eto, šta može čoveka da uradi masa ili uzdizanje u nebesa, koliko je to bilo prisutno u tebi, odnosno kako si pobegla od toga da budeš nešto iznad ljudi, jer svi koji te vide, upoznaju, svi kažu da si pristupačna, pa i ljudima na... Kažu da sam normalna. Da, da, da. Kažu da sam veoma normalna jer, i da sam pri zemlji sa obe noge. Pa to ja mislim da je i stvar obrazovanja, stvar vaspitanja, iz kakve kuće potičeš. Negde sam to, nekoliko puta sam to ponovila, da je Cezar iz svojih velikih pobeda i osvajačkih pohoda se vraća u Rim okićen zlatom, blagom, slavom. I uvek je imao roba jednog koji mu je bio tu iza ramena i šaputao mu je, slava je prolazna. Slava je prolazna i to je stvarno tako. Naravno, treba uživati u slavi, ali treba biti svestan da je slava kao more, kao talasi. Da, da. Gore, dole, gore, dole. Mnogima se nije posrećilo da ta slava traje duže od 5 minuta ili od 1 sezone. Ali eto, ja trajem, merim, evo sledeće godine, 50 godina svoje karijere. Da, da. Koliko je tak, izvini, kažem. Koja je imala i uspehe i neuspehe. E, to hoću i uspone, da pitam, i padove. Da. Ali uglavnom mi je sve išlo prosto. Uverena sam da sam rođena pod nekom srećnom zvezdom i da me neka nebeska sila štitila onda i kada mi je bilo najgore. A u onoj ranoj mladosti, kada činiš prve korake u svetu show biznisa, pa meni je sve išlo ovako. Ja se realno ni oko čega nisam mnogo potrudila, što nije dobro. Što nije dobro, ali davala sam dobre rezultate. Prosto, priroda mi je bila takva, bila sam obdarena, eto, talentima i za pesmu, i za glumu, i za igru. Imala sam tu neku neposrednost, rečitost, to malo obrazovanja, jel, koje ti ostane iza 5. Beogradske gimnazije i pravnog fakulteta. To nije malo znanja. To nije malo, ali naravno malo u odnosu na protok vremena. Ti stalno moraš da nešto novo naučiš. Da. Da se zidaš, da jačaš, da znaš, da pratiš ono što se dešava. Da, da. A kako si sebe iz tih padova nekako podizala? Jer i novinarska i voditeljska karijera imaju, dakle, te trenutke koji moraju da se prevaziđu na neki način. A nije nam lako kad dođu. A znaš šta? Novinarska profesija je nekada bila drugačija. Imala je jedan kodeks, imala je jednu etiku i sve je bilo drugačije. Ja kada sam se razvodila, mene je recimo novinar jednog vrlo popularnog časopisa, estradnog, zvao i pitao da li smijem da pišem o tome. Ja sam ga samo zamolila, sačekajte malo, sačekajte do sledećeg broja. Da, da, da. I oni su to poštovali. Ovo sada, to se ne zna ko koga napada, ko koga pljuje. Sad su glavne žrtve Lazar Istopski i njegova mlada žena. Imam utisak da je ljudima strašno krivo što su oni srećni. Izgleda. Šta te briga šta oni rade i kolika je razlika u godinama njihovi? Oni sigurno imaju dobar razlog da budu zajedno. Ali ne, to ljudima smeta. Tuđa sreća smeta. Zato svoju sreću nekad treba kriti. Da. Si krila svoju sreću. Pa nisam uspevala baš. Da. Evo ja svoga muža
I pre nego što smo se uzeli, sam štitila koliko sam god mogla od javnosti. Bilo je trenutak kako je to bilo nemoguće, ali sam poštovala njegov posao, jer njegovom poslu to smeta. Čak i da ne postoji nikakav skandal, da nema ništa loše. Opet da se povlače po novinama, da neko izmisli ovo ili ono, njega nema, kaže, vaš muž ne postoji. Da, da. Ne postoji, za vas ne postoji. Da, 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 da. Jesi imala pozive da se priključiš reality programu? Jesam, jesam. Imala sam i u jednom momentu je malo falilo da prihvatim, ali to je bilo pre dosta godina kada reality programi nisu bili ovako agresivni, neprijatni, vulgarni i iscrpljujući. To traje sad nešto po 9 meseci, po godinu dana. Da, da, da. Pa ko je lud da odvoji od svog života 9 meseci? Ali to njima život u stvari. Da. Međutim, zdravstveni razlozi mi nisu dozvolili i Bogu hvala da sam završila na operacionom stolu, a ne na farmi. Ali ima ljudi koji su imali sjajne karijere, kao recimo Miki Jevremović, koji je ušao, ja mislim, baš u farmu. Nikada mu ljudi to nisu oprostili. Nikada mu kolege to nisu oprostile. Kolege iz udruženja, iz SNAF-a. Da, da. Nisu mu dali nacionalnu penziju. U stvari ne. Ili su mu oduzeli neki status. Što je sramota. Što je sramota. Da, da. Eto. Tako da, nemoj nikada kritikovati ljude. Ne znaš šta će se tebi desiti. Da. Koliko sutra. Pa to hoću da kažem, kad bi danas došao neki poziv koji bi ti odgovarao za neki reality koji je vrlo pristojan, da li bi taj deo intime podelila sa auditorijom? Pa možda da me pozovu u Buckingham Palace. Ali ne, stvarno. Zato što vidim da što sam starija, sve sam manje tolerantna na ljudski bezobrazluk, bahatost, iritiraju me ljudi, onda se prosto se povučem da ne bi ulazila u nepotrebne konflikte. Da, da, da. Kaže, ne sveđa se s budalom i ne takmiči se s konjem. Budalo nećeš ubediti da nije u pravu, a konja ne možeš stići. Da, da. I ovako danas i uopšte prirodna pred kamerama. A koliko je istina da mnogi glumci, pa dakle javne ličnosti, imaju stid u sebi? I zbog tog stida izlaze pred kamere? Moguće. To sam čula negde da je neko savladao svoj stid. Mnogi glumci. Da, mnogi glumci, mnogi pevači. Ja lično, ja sam bila dete tuta muta. Gde me staviš, tu me nađeš. A kad sam već postala tinejdžerka pa mi se neko sviđa, jo, ja crvena ko vulka, ko ova moja tunika, ni A ni B da kažem. Ali nekako sam bila gurnuta u svet muzike i tu sam počela da ispoljavam tu neku svoju individualnost. Ja toga nisam bila svesna, ali recimo moji drugovi i prijatelji iz te grupe Trag, koji su me voleli, i evo dan danas se volimo i družimo i tako dalje, posle tolikih godina, jedan mi je jedan rekao, na što ti stalno trtiš? Ja? Stalno ti ideš u prvi plan, stalno ti pričaš. Ja toga nisam bila svesna. I verovatno je tada počeo moj razvojni put. Da, da, da. Da se otvaram, da imam hrabrosti da kažem svoje mišljenje, da imam hrabrosti da odbranim svoj stav, da stanem u prvi red i da kažem da ja tako mislim. Da, bilo je puno situacija u kojima si morala da staneš i da kažeš da ja tako mislim. Da, da. I da, to se dogodilo. I koliko je to teško? Ili ti je i to Bogom dano da... Pa zavisi, zavisi o čem se radi, znaš. Ali mnoge velike zvezde se kriju iza opštih mesta. Moja publika, pa ja to... Znaš, imaju prosto pripremljene rečenice i odgovore na pitanja.
ja to mrzim. Uh-huh. Ja to ne volim i ne volim ono kad kažu dobro došao, a ovaj kaže bolje te našao. To kad čujem, meni se kosa naježi. Prosto moraš biti ekspresivniji. Ako si u stanju da staneš pred 10.000 ljudi, pred 100.000 ljudi i da radiš svoj posao. Da. Prosto mi je žao kad sutradan osvane posle velikog koncerta, velike zvezde, hvala vam što ste bili sa mnom. Mm-hmm. Ma hvala meni što sam došla, što sam vam ulepšala dan. Mislim, ta neka lažna skromnost, to podilaženje publici, možda bi napravila bolju karijeru da sam tako radila, ali nisam. A koliko si bila žrtva takvih ljudi? Pa znaš šta, nisam se stavljala u ulogu žrtve. To mi je najgore bilo. Uh-huh. Bolje da me mrze nego da me žale. Uh-huh. Da, bolje da mi zavide. Tako da, čak i kada mi nije bilo dobro, ja sam se pravila da mi je najbolje. Mm-hmm. I taj osmeh se čuo? Da, da, da. Pazi, nekada je bilo i suza, a prosto ih bilo je nekih tragičnih momenata za koje sam mislila da mi se nikada u životu, ni u najcrnjim snovima neće desiti, ali su se desile. I tu nisam mogla da se kontrolišem. Mm-hmm. Ali, eto, vidiš, sve prođe. To je interesantno. Dakle, svake priče tri dana dosta. Pa nije baš bilo tri dana, ali je bilo neka tri meseca. Ali ti se repovi vuku i dan danas. Recimo, moja pokojna majka mi je govorila, samo nemoj da se vuku repovi za tobom. Mm-hmm. Što je rekao, Bože, mamo, što ima se vuku repovi? Da. Da se vuku repovi. Jel uvek rekao, izvuče to čega se najviše stidiš, čega se najviše plašiš i što ćeš da izbjegneš, to ti zvuku kad ti je najlepše, da ti pokvare. Da, da. Jesi se borila, jesi tužila nekada nekoga za određeni nastup? Jesam, tužila sam i dan danas veoma često sarađujem sa SUP-om, sa odelenjem za visokotehnološki kriminal, jer na mrežama svi mi trpimo stvarno veliko šikaniranje. Uh-huh. Ima divnih pohvala, ima divne sinergije sa pratiocima, ali neki te prate samo zato da bi te vređali. Da, da, da. I onda ja ovde malo zakukam za pomoć. I šta ti kažu? Pa pomognu mi. Uh-huh. Pomognu dosta. I uđu u trag počiniocima. Takođe, Instagram je veoma ekspeditivan u tom pogledu. Uh-huh. Ima ono block and report. Ja sad nisam znala šta da ja tu reportujem, šta da ja tu, koga da tužim. Uh-huh. Međutim, onda ono ukucaš next, pa ti daju opcije i ti klikneš na opciju i da vidiš da se ljudi povuku ili promene svoju mail adresu ili adresu na Instagramu. Da, ima neki koji ne odustaju uopšte. Ja ne znam što ljudi normalni. Očigledno nisu. Pa žive tuđe živote. Da, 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 da. A koliko mi živimo tuđe živote u našoj profesiji? Ima li toga puno ili ne? Pa, ne znam, možda bi nekog drugog trebalo da pitaš. Ja sam uvek uživjela nekako svoj život. Meni nisu bili potrebni ni milioni, ni kamioni, ni avioni. Ja sam uvek bila zadovoljna sa onim što imam. Nisam odrasla u nemaštini, nisam izašla iz sirotinje. Imala sam solidno obrazovanje, dobro društvo uvek. Nisam se kačila sa onima koja ne treba da se kačim. Tako da, ja živim jedan vrlo transparentan život i svesna sam sebe. Svesna sam sebe. Znam gde su mi limiti, znam koji mi je vek trajanja i u našoj profesiji ne možeš da radiš za uvek.
To jedno mi radanje polak, ja skida kapu svaki put kad je mi kaže Miro, ja se tebi divim. Da, da. Pa dobro, ona to umereno radi i vrlo profesionalno. Savršen. Kao čitavu Savrša. Da. Da, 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 da. I ne odustaje. Da. I ne odustaje. Ja to jako cenim. Pa i ti ne odustaješ. Pa, i to cenim i ko sebe. Da, da, da. Sada kada se ugasila, kažeš, emisija Suzanin izbor, negde uvek je, bar meni, teško kad se nešto ugasi što si voleo, što si radio. Što bi bila najkvalitetnija stvar koju si doživela i proživela kroz rad te emisije? Kvalitetni ljudi. Nažalost, mnogih više nema, a ostali su u tom formatu, Suzanin izbor. Bilo je tu i divnih glumaca, divnih književnika, književnica, slikara. Bilo je tu žena iz naroda koje su se izborile za svoj život. Iz bede, sirotinje i jednog prezira našeg srpskog prema ženama. Bilo je divnih momenata, bilo je teški moment kad ti dođe gost ili kad ti dođe gost pa te razočara, ništa ti ne kaže. Sve nešto, ti ga pitaš, on mulja. Da. Ali za ovih 8 godina, recimo, bio je divan Minja Subota. Minja Subota, mi smo njegovo gostovanje podelili u dve emisije. I cela ekipa, znači tri kamermana i gospođa koja nam radi marketing, svi su ovako stajali otvorenih usta i slušali šta on to kazuje. Divan je bio. Divan je bio. Bio je divan Gočin Stojanović. Pazi, to sad govorim u poslednjih nekoliko godina. 8 godina neke ljude sretnem, pa pitam, je li jesi ti gostovo kod mene? Ono kaže, jesam. Sramota, znaš. Prosto zaboravi se, ali sve je na YouTube-u. Tako da, ko želi da pogleda nešto iz Suzaninog izbora, neka izađe na YouTube, kanal Suzanin izbor, ima svega i svačega. Kako je došlo do tog naziva? Izbor, izbor gostiju, pretpostavljam. Izbor gostiju, izbor tema. Da. Nešto sam radila na Pinku, neki prilog, bila sam gošća, jel? Sponzorska gošća. I pričali smo o muškarcima koji se opasavaju kajšem. Kajš je bio tema. I meni to nešto kliknula i ja sam toliko to bila inspirisana, toliko sam bila duhovita, toliko je to dobilo jednu lepu zaokruženu priču, pazi, muški kajš i novčanik. Da je ta ekipica rekla, ja, Suzana, vi ste toliko zanimljivi, toliko ste originalni, zašto vi ne radite svoju emisiju? Kaže, ajde da se nađemo sutra na kafi. I našli smo se i kaže, zašto to ne bude Suzanin izbor? Znači, to pokriva sve moguće što treba. Jer ako radiš u svojoj produkciji, moraš da imaš sponzore, moraš da imaš sredstva kojima ćeš da platiš i ljude. Pa bi Suzanin izbor bila i ta sredstva. Suzanin izbor mogu da budu i drvene kuće i kupatila, keramika, mogu da budu bazeni, može svašta da bude. Kozmetika, anti-aging, estetska hirurgija, svašta smo mi tu nešto radili. Svašta. Ulazili u ozbiljne firme, u ozbiljne kuće koje su imale poverenja, pre svega u mene, u moje ime. Ali eto, i tome dođe kraj. Korona je mnogo što promenila. Mi smo radili od kuće, moja ćerka je kamerman. I onda smo sa njenom kamerom i sa mojim telefonom kontaktirali, recimo, poznate šta rade za vreme korone. Eto, to su nam bile emisije, jel? Da, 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 divno. Ali ta izolacija je učinila da se, naravno, odmah ospu i odustanu sponzori, kažu se čekajte da ovo prođe.
Pa onda dok su se ponovo priključili, a neki nisu, kad se korona završila, i tu je bilo finansijskih problema. Ja radim za pare, ne radim za slavu. Mm-hmm. I polako sam sela, napravila sastanak sa svojom ekipom i rekla, ljudi, pokušat ćemo da vidimo koliko ćemo još da izdržimo, mm-hmm. ali tražite drugi posao. Mm-hmm. Da. Eto. I tako i... izdržali smo još godinu dana, ja stvarno više ne mogu. Ja stvarno više ne mogu. Jurim goste, vukljam onu garderobu, dođe gola voda na snimanje. To više mi nije zadovoljstvo. Da, da, da. Zadovoljstvo mi je da radim u jednom većem sistemu, bolje organizovanom sistemu. Da će drugi ljudi brinuti o nekim stvarima. Da ću ja da dođem i sve me čeka ispeglano, čeka me šminkernica, čekaju me gosti koje sam možda zvala ja, zvali oni. Marketing koji radi, ne moram nikoga da vučem za ruku. Da vuče za ruku. Da. Tako da, ako toga nema, onda se ja zahvaljujem i odjavljujem. I to je eto jedan izbor za koji možeš sada da kažeš da je dobar, tako ti se čini. Da. Ali u životu, dakle, koliko je teško imati dobre izbore i napraviti dobar izbor? Pa znaš šta? Ili je svaki dobar, u zavisnosti iz kog ako gledaš? Imaš širok dijapazon, ako imaš široke vidike ovde u glavi, ti ćeš uvek imati dva puta kojima možeš da ideš. Mm-hmm. I dva načina na koji možeš da radiš, da živiš, da voliš, da se družiš. Tako da, ići glavom kroz zid, zato što si ti to tako zacrtao, mm-hmm. pa idi. Ja mislim da postoji uvek neki elegantniji način da se izbegnu problemi, da se izbegnu nevolje, da ti bude lakše. Mm-hmm. Što ne znači da je to sad kao put kojim je lakše ići, ali kojim je razumnije ići. Da, da, da. A koliko je teško i jesi li prenela to na svoje ćerke? Pa valjda gledaju kako ja živim, pa valjda će nešto da nauče. Pa mislim, ja mnogo sa njima pričam. Mm-hmm. Mi mnogo razgovaramo. Vi izlazite zajedno, vi putujete. Da, da, isto onako prava ženska ekipa. Što je mnogima, čak i mojim bliskim prijateljima, jako čudno. Kaže, tvoje ćerke idu s tobom na odmor, pa reko idu. Njima, naravno, odu one i sa svojim momcima i sa svojim društvom, ali njima najljepše sa mnom. Da, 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 da. Zato što se mi stalno smejemo, zato što im je sve obezbeđeno, sve na najvišem nivou, lepota jedna. I stalno se smejemo. I uvek ima neka tema za razgovor. Neka se dotaknemo veoma ozbiljnih tema. I to vredi, to su ti zlatni, dragoceni trenuci u životu roditelja i dece. Da, da. Koje treba čuvati i gajiti svakako. Da, nekada nije lako, nekada ti one iznose svoje probleme, onako bam, uh-huh. udahneš tri puta pa kažeš, Bože, ajde, budi polako mirna. Se. Da, da, da. I ljubavne probleme, i unutrašnje probleme, i probleme na poslu, svega tu ima, mislim, one su ozbiljno zagazile u život. Uh-huh. Imaju već neke lepe, mlade godine. Da. Ali tako je bilo uvek. I kad su bile male, dođu iz škole, ne voli me učiteljica, mrzim me učiteljica. Ajde sad idem da pričamo, kako te to ne voli učiteljica? Šta ti je rekla? Šta si ti njoj rekla? Aha. I šta ti misliš da si u pravu? Uh-huh. I tako. I šta ti misliš da si pametnija od učiteljice? Uh-huh. Uh-huh. Dok mnogi roditelji se naroguše i odu da prete učiteljici. Da, kažu da je danas to tako. Da, mislim što je totalno, mislim, glupo, nepotrebno i pogrešno. Da. Pogrešno. Svaka osoba mora da odraste uz neki autoritet kome će verovati. Koga će, do čijeg će mu mišljenja biti stalo. Da, da. A šta su sada autoriteti, neki tamo influencer koga niti znaš, niti poznaš, niti ga je briga za tebe, da. Lično i personalno. Da. Je li tako? Pa tako je, živimo mm-hmm. u takvo vreme, brzo vreme.
Evo, ti si aktivna na Instagramu i na drugim mrežama. Misliš li da ideš u korak sa vremenom nekako? Pa ne idem, ne idem. Ne, mislim, znaš šta, ja se divim re onim ženama šta rade po cijel dan, samo se slikaju, izbacaju sliku i preslače se. Prođe nekad nekoliko dana da ja ne izbacim ništa. Ako baš nemam ništa, onda izbacim neku lepu uspomenu od letos ili tako nešto. Imala sam jako lepo leto i prvi put sam, recimo nas sedam žena smo išle na krstarenje. Velikim brodom. I mnogo nam je bilo lepo. I evo sad planiramo gde ćemo sljedeće godine, pa da polako čuvamo pare. Divan je taj život na brodu i na moru. Imaš sav potreban luksuz i udobnost. I kako se probudiš, ti si okruženom vodom. Da. I svaki dan si na drugom mjestu. To mi se mnogo svidalo. Dakle, voliš promjene? Volim. U životu također? Da. Pa volim. Mislim, volim neke psihološke promjene, životne. Da. Životne promjene, šta može da se desi? Možda izgubiš pare u banci. Interesantno, to si prvo stavila na prvo mjesto. Znaš šta, ja sam odrasla uz oca koji je govorio čuvaj si bele pare za crne dane. A evo, za ove godine mog života bilo je dosta crnih dana. Dosta crnih dana. Bilo je raspad Jugoslavije, bilo je NATO bombardovanje, bili su lockdowni, bile su izolacije, korone. Pa zamisli da nemaš još para. Da, da. Uzmeš da se ubiješ. Da. Da nemaš neki zlatni lanac ili prsten da možda prodaš. Tako da, sve te neke vrednosti koje stičeš tokom života, u jednom momentu kažeš, pa to je samo novac, to treba da mi obezbedi udobnost i dobar život i zdravlje, recimo. Pogotovo sada, zdravlje. I što da žalim ja za tim? Tako da, ja imam svoje zlatne zalihe, ali ih polako krckam. I nije mi žao. Budi mi žao malo ono kao, i život je jedan. Samo da ne odam ispod crte. Onda kažem, ma čekaj, gde je ta crta u mom životu? Da, ali imala si puno promjena, dakle, što se tiče karijere, što se tiče života, to nisu male stvari. Kako si to prevazilazila? Pa znaš kako, prvo selila sam se ko ciganka. Pa bar jedno 10 puta u životu, što u lokalu, što po Evropi i belom svetu. I nikada u tim selidbama nisam dozvoljavala da mi život bude privremen. Ja sam uvijek nosila, recimo, svoje neke albume sa slikama. Uvijek sam nosila jednu ili dve ili tri umetničke slike, gde god da sam, svoje omiljene predmete, koje su označavale... Koje osjećaju na dom. Da, označavale moj dom. Kaže, Bože, pa to je privremeno. Ne, moj život nije privremen. Ja živim svaki dan. Eto, te selidbe. Onda karijera. Nekoliko puta sam odustajala od karijere. Govorila, ne, ja neću, sad ću završiti fakultet. I opet te nešto povuče. Onda se, recimo, pojavi loto. Da. I doživim takvu ekspanziju. I takvu popularnost o kojoj nisam mogla ni da sanjam. Ja sam i pre toga bila popularna, pevala, vodila programe, bila na televiziji, vrlo često, ali loto. Rekao, daj, potrošila sam bila pare. Rekao, treba mi nešto za džeparac. I tako je došlo loto. Tako je došlo loto, da. Međutim, promenio me život potpuno. Je ti se dopadalo da radiš loto? Pa dopadalo mi se. Dopadalo mi se. Znaš, sama ta činjenica da nekome donosiš sreću. To je veoma zanimljivo. Veoma zanimljivo, da. Nekome ćeš danas promeniti život nabolje. Neko će biti srećan zbog tebe. Da. To mi je bilo... A drugo, ta popularnost sa lotom je otvarala sva moguća vrata. Možda nisam sve dobro iskoristila, ali stvarno sam radila sam
po tri posla dnevno, tri tezge dnevno, znači bilo je para da se nagrabiš. Tako sam kupila svoju prvu kuću na Beranijskoj kosi. Mogla sam da snimim šta hoću, da otpevam telefonski imenik. Da. Odlično, i to bi se prodavalo. Da. Do te mere je ta popularnost bila na teritoriji cele Jugoslavije, pa onda zahvatila naravno i dijasporu. Mi smo putovali, imali smo turneje po Americi, po Australiji, po Evropi, već da ne pričam. Čak smo išli i do Johannesburga u Južnoj Africi. Tako da, mislim, život mi je bio stvarno bajkovit. Nikada nisam bežala od posla. Nisam bila lenja, nije mi bilo teško da radim, nije mi bilo teško da vozim. I nije mi bilo teško da komuniciram sa ljudima. Nekada nisam mogla da prođem kroz Knez Mihajlovu. Kako se narod okupi, pa tad su bili autogrami, pa autogram karte, pa te sličice, pa potpisuj. A o tome koliko mi je pošte stizalo, pa nije bilo mreža, šaljem ti SMS, jes raga. Vreće ovih razglednica i pisama su stizale. Onaj moj poštar verovatno mi je psovao sve po spisu. Kako li su došli do adrese ljudi? Pa tad je bilo, recimo, bili su ti neki časopisi za mlade gde bi se objavljivale adrese. Aha. Poznatih. Pa sam recimo ja kao klinka još u osnovnoj školi pisala Tom Jonesu. I zaboravila već da sam upisala. I jedan dan stiže koverta iz Engleske. I unutra slika njegova. Sa autogramom. Da, to verovatno radi neka služba. Jel? Eto. Tako je i moja majka ljudima slala moje autogram karte. Ajde, ispotpisuj ovo. Kaže, mama, ne mogu više, boli me ruka. Kaže, se ti malo potpisuj. Koliko to lepo, u stvari. Pa to je lepo. Blagoslov je. Da, jest. Danas nije tako. Danas je nešto drugačija popularnost, ili ne? Pa, znaš što, ja sam već... Ajde, zahvaljujući televiziji, zahvaljujući televizijskim serijama, pre svega Selo Gori, znaju me generacijski u porodici. I baba, i mama, i unuka. Uniče, da. Svi znaju ko je Svetlana. Ali naravno, i to će proći. Ja starim sa svojom generacijom. Tako da nema više onih ludih zabava, svečanosti koje smo... koje sam vodila, na kojima sam pevala kad sam bila u onoj punoj snazi, kad je i moja generacija bila u punoj snazi. Da. A da se prilagođavam ovom novom trendu, prosto ne sviđa mi se. I nekako javne ličnosti su na vetrometini uvek i kao što smo pričali, dakle, podložni smo različitim komentarima, podobni smo u stvari za različite komentare. I nekada neke stvari u životu moraš da oprostiš, dakle, što privatno, što poslovno. Deluješ kao neko ko nije ljutite prirode i ko lako prašta, varam li se ili je to zaista tako? Pa znaš šta, za neke nevažne stvari, za nevažne ljude, mislim, lako oprostim ili lako prebrišem. Obrišem. A evo sa ovim godinama i ovim iskustvom i načinom života, ja sam se okružila, ipak napravila sam neku eliminaciju. Nemam više 100 prijatelja, imam ih možda 5, možda 7, možda 10. I tu nema iznenađenja. I to je mnogo. I tu nema iznenađenja. Tako da, praštati, pa mogu, naravno, praštati je ljudski. Ali teške stvari. Znaš šta, nekad te više iznervira i ponizi sitnica nego velika stvar. Ljudi se realno legitimišu na sitnicama. Kad su velike i važne stvari, krupne, svi paze šta će da kažu, kako će se ponašati i tako dalje. Sitnica te oda neverovatno. I u stvari, kroz sitnice ceniš ljude.
Da. Mnogim ljudima nije lako da oprosti. Nekako kažu da kada se vodiš životom zameranja, da zapravo ta neka zla krv ostaje u tebi. Da. Pa ja nisam zamerljiva, nisam svađalica. Mnoga prijateljstva sam ja lično održala. Nisam zamerala nekome što nema što kada ne da mi se javi. Da. Imaju ljudi svoje živote, svoje probleme. Ali su tu kad mi trebaju. Tako da, biti zamerljiv, biti perfekcionista, tražiti u svemu nešto savršeno, mislim, to je gubljenje vremena i to vodi u neko ludilo. Mislim, ne možeš da živiš normalno. Ali danas nekako živimo u to vreme gde se perfekcija traži, da. Pa i estetski se radi. A niko perfekciju ne nudi. Niko perfekciju ne nudi. Tako da mislim da je najbolje gledati sebe, svoj život i sam pred sobom se osjećaš ili krivom, ili krivim ili zadovoljnim. Ima neke stvari za koje ću uvijek misliti da sam mogla drugačije. Ali malo ih je. Malo ih je. Je teško to nosiš sa sobom ili ne? Pa ne, više ne. Više ne. Život je jedan, živi ga. Nemoj da žališ za prosutim mlekom, za propuštenom šansom. Šta je bilo, bilo je. Vratiti se neće. Bitno je ne ponavljati iste greške više puta, jer onda pokazuješ koliko si glup. Onda stvarno ja si glup. Evo, svrbi me Levi Dlambić par. Glup i naivan, iskren, dakle, jesu li sinonimi ili ne? Koliko je iskrenost i ta naivnost dečija u nama, a ostane negde u javnim ličnostima, ta upravo neka neukaljana detinja radost? Ima mnogo ljudi koji su, ne, govorit ću o sebi. Naravno, ja u principu sam prema svima otvorena. Verujem ljudima dok se ne uverim u suprotno. Dovoljno sam prošla u životu da mogu da provalim odma ko je folirant, ko je lažov, ko je iskoristi, ko će da ogovara, ko će da... Tako da tu izvršim odmah neku eliminaciju, ali u principu ja sam neko ko voli ljude. Jer svi mi imamo svoje probleme, svi mi imamo svoje slabe tačke i svi mi patimo zbog nečega. Zato nemoj da osuđuješ, nemoj da kritikuješ. Pa to je lepa jedna osobina u današnje vreme i u našem svetu. Ne ogovaraš, jel? Ne. Može se tako? Pa može se. Što bi se ja bavila tuđim životima? I to kad krene ogovaranje i trač, to uglavnom nije istina. I ljudi su strašno povodljivi. Nešto se objavi na mrežama, svi, wow, čekaj bre, stani, razmisli. Je li to stvarno tako? Šta stoji iza toga? Da. A uglavnom nešto stoji, nešto čuči iza tih nekih uznemiravajućih vesti. Tako da ne ložim se na te stvari. Imam familiju koja me nekad bombarduje. Ja samo brišem. Neću ni da čitam. A da, oni te obaveštavaju. Oni me obaveštavaju o svetu u kojem ja živim. Obaveštavaju me iz nekog inostranstva gde žive već 40 godina. I oni meni objašnjavaju kako mi živimo. Dobro. Rekao, pošalji mi bre svoju sliku, pošalji mi decu, pošalji mi tog kera koga voliš. Mani me sa linkovima negativnim. Ja kad bi sve to pročitala, meni bi se vjerojatno zacrnela i duša. Neću da čitam takve stvari. Neću da se opterećujem takve stvari. U kojima možda ima zrnce istine. A možda i ne. Ni toliko. Da.
A kako da našim gledaocima, pratiocima pomognemo da više i jače čuju taj glas života, dakle taj instinkt, to što je u nama? Deluješ kao neko ko je pratio sebe i izrazito što se tiče neke intuicije. Pa ja sam dosta intuitivna. Mm-hmm. Kad god nisam poslušala svoju intuiciju, nadrljala sam. Eto. Da. Mm-hmm. Međutim, nisu svi intuitivni. Ali svi imaju 5 minuta za razgovor sa samim sobom. Mm-hmm. Biti iskren prema samom sebi, ali stvarno iskren prema sebi. Šta hoću? Gde hoću? S kim hoću? Zašto? Šta me čini srećno? A šta ne? Šta mogu sebi da dozvolim, a šta ne? Mm-hmm. Koje su moje granice? Izdržljivosti, talenta, profesije. Mm-hmm. To su neke stvari koje ljudi sebe zavaravaju. Samo malo treba uključiti mozak. To je taj glas života. Da. Uključi mozak. I sluša intuiciju. I sluša intuiciju i čita između redova. Nije sve onako kao što piše i nije sve onako kao što se priča. Da, i oprosti, tako i to smo rekli. I oprosti, i ne hrišćanski. Mnogo. Znaš šta, oprosti, ali nemoj da zaboraviš. Da li je to pravi oprošti? Kažu da kada kažeš da ne zaboravim, da to negde ostane u tebi. Pa prosto mora da ostane kao opomena. Uh-huh. Jer ako se ponovi ponovo i ti ponovo oprostiš, onda si ti budala. Da, da. Onda si ti izložen, znači, najgorim napadima. I mi moramo da štitimo svoj život, svoje ja. Naravno da ćemo da oprostimo neke stvari. Neke stvari nisu za oproštaj. Mm-hmm. Ali neke uglavnom jesu. Da. Ali ako se ponove, to ti je signal od crveno svetlo. Neće moći. Da, da. Hvala Suzana na ovom izboru naših pitanja i tvojih odgovora kada je u pitanju glas života. To su tvoja pitanja bila. To su bila tvoja pitanja. Da, ne znam da sam rekla naših, to su bila moja pitanja, tako je. To su bila tvoja pitanja, ja molim kod tebe da dođem zato što imaš prava pitanja i zato što nisi copy-paste. Da, da. Imaš svoj stav. Isto kao ja što imam svoj stav. Da, da. I ono što je iz tvog ugla, to meni otvara vrata da ja iz svog ugla kažem stvarno ono što mislim. Da, interakcija je. Yes. Hvala još jednom. Hvala tebi što si me pozvala. Hvala vama poštovani pratioci. Ostanite uz kanal Glas javnosti. Bila ovo emisija Glas života.